Pozdrav ljudi, danas jedna kratka priča, jedan kratak video, onako lepše teme od onih koji su bile zadnje. Htio sam da vam pokažem jednu od privatno najvećih privilegija koje imam, mislim ličnih privilegija, mislim najveću privilegiju koju imam to je što imam troje dece, veliki broj prijatelja, ali jedna od najvećih ličnih privilegija je to što moja biblioteka stripova se nalazi na ne kod mene kući, nego nalazi se kod mene na poslu, tako da veći deo dana je biblioteka stripova ispred mene. Pa sam danas htio da vam pokažem kako izgleda pogled ispred mog radnog stola, onako što bi poželao svakom kolekcionaru. Još ono što je dobro u cijeloj toj privilegiji je što ja na poslu radim sam, nemam niti radnike, niti šefa, direktora, ništa, radim samostalno, imam to svojih prednosti i manja, ali što se ovoga tiče konkretno, to je velika prednost. Pa evo, sad sam stavio kameru bukvalno u položaju mojih očiju, čisto da vidite šta je ono što gledam ispred sebe. Tako da, ja vrlo često se šalim sa mojim prijateljima pričajućima da idem na posao da se odmorim, što u suštini nije daleko od istine neke, zato što mi posao nešto nije specijalno težak, pričat ću o tome nekom drugom prilikom, ali posebno je to lepo što to provodim u ovom ambijentu. A i naročito, vrlo često mi svrate prijatelji ovde od 12, 1, 2, svaki dan neko svrate, ovde popričamo, malo posedimo, popijemo po pivce neko, tako da i oni vole ovaj ambijent da svrate. Tako da danas hteo sam vam pokažem kako izgleda to kod mene. Evo jedan klasičan kadar, znači ovo je bukvalno, to su komodi ispred mene, i ovo je kadar koji ide tamo ka još jednoj polici, posle tamo su još neke police, ali to nije važno. Evo, tamo je Bonelli polica koja sam nešto pričao. Ono što se spremam da uradim, to je video o svim izdanjima ovde kod nas. Gdje sam rekao kad bude bilo 300 pratioca, međutim to je vrlo brzo došlo, tako da to je tu negde, tako da ću taj video sačekati još malo, čekam neke stripove da se vrati, onda da presložim i dočistim striparnicu, čitaonicu. I onda ću složiti sve kako treba, kad složim pravim video sa tim što imam. Najlepši pogled, to je ovaj ovde, Žiro Taniguči, kod sestre rođene mi je trenutno jedan strip, od njega sve ostalo je tu, za mene najveći strip autor savremenog modernog stripa. Tako da, eto, prvom prilikom ću napraviti taj prilog o svemu, a usput ću polako praviti priloge zašto se mi u suštini zovemo čitaonica, šta je moja ideja bila, šta sam planirao, kako i zbog čega. Jer na ovom mestu mi smo već 3-3,5 godine sa nekom zamišlju da strip prenesemo tim nekim mlađim generacijama. Nešto za sad nismo uspeli toliko, ali pričat ću nešto o tome. Eto, toliko danas sam teo sa vama pokažem kako izgleda. Ne mogu možda da gledam ove planine i lepše neke poglede, ali gledam jednu duhovnu gromadu u nešto što mene stvara onako, nadam se, dobrog čoveka. Eto, hvala ljudi što nas pratite, što komentarišete. Eto, ako ima neku želju, neku recenziju, slobodno nek napiše dole, kad budemo vremena, uradit ću. Veliki pozdrav i svako dobro vam želim.